5. januar 2024. godine i Crna Bara. Od nove godine, u stvari, prva 3 dana posle one halabuke sa vatrometima i petardama, ja uopšte nisam imao potrebu da dopunjavam 5 hranilica za ptice. Jednostavno ptica nije bilo 3 dana uopšte, vrabaca i dalje nema, dok su pred Novu godinu dolazili, boravili i hranili se. 4. dan posle Nove godine malo sam dodao suncokreta u hranilice, a danas 5. dan posle Nove godine, koliko vidim, ostala je samo ova jedna 5. hranilica i najbliža domaćinstvu da nije ispražnjena. Znači 4 preostale hranilice, 3 fiksne koje se ne pomeraju i još jedna pokretna su ispražnjene. Ptice su znači hranile se. Hranile su se znači 5. dana posle Nove godine. Prva 3 dana ptice su verovatno bile pod velikim stresom, nije ih bilo ili je bilo jako malo, a vrabaca još nema. Za 2 dana, za Božić, opet kreće versko ludilo sa petardama i vatrometima, jer je Isus voleo petarde, tako kažu, tako tvrde. Osobama koje koriste petarde i vatromete mogu samo da poručim da veliku i nepopravljivu štetu nanose biljkama i životinjama zbog njihovog debilastog obrazovanja. U vreme kada je Isus postojao, u stvari da li je postojao ili je samo izmišljen, nije postojao barut. Barut su izmislili Kinezi u 11. veku, koristili su za proizvodnju baruta koru jednog drveta i šalitru. Znači 11 vekova razmaka između baruta i rođenja Isusa. Ranije, u prošla vremena, ako je neko domaćinstvo klalo kokošku, ovcu, svinju, pucali su iz puške uveče, iz jednog jednostavnog razloga, jer divlje zveri osete krv na veliku daljinu. Jer razlog pucanja je bio da uplaše divlje zveri, da ih ne bi posetili tokom noći. Dakle, nema razloga za pucanje. Nema divlji zveri u blizini, nema međeda, nema vukova. Vatrometi, petarde nanose nepopravljivu štetu. Pre nekoliko meseci od mene na 100 metara bio je vatromet. Slavio se rođendan. I jedan vatromet po uredno trajanju od 50 sekundi. Nije znači ni minut. Sutra dan nijedna koka nosilja nije ostavila jaje. Razmišljanje je bilo da su svrake posetile kokošarnik i da su odnela jaja. Međutim, nije tako. Drugi dan 2 jajeta. 3. dan sve su koke ostavile jaja, 7-8 jaja. Od jednog vatrometa, bezazlenog vatrometa, rođendanskog vatrometa, koke nosilje nisu ušle u onaj normalan, standardni ritam u ostavljanju jaja tek posle 15 dana. Najosjetljivije životinje na buku od vatrometa, petardi, to jest od pirotehnike, su psi, svinje, a ptice umeju da izlete i nekontrolisano lete i da udare negde, ginu. Neke uginu od straha u samom gnezdu, neke usled stresa lakše obolevaju, brže obolevaju i takođe uginu. Zašto? Opet moram reći debilastog obrazovanja da je Isus voleo petarde. Stres izazvan pirotehnikom utiče na proizvodnju mleka kod krava, smanjuje i stopu ostavljanja broja jaja kod pernati, smanjuje prirast kod svinja. Nemački naučnici su izračunali da po jednom tovljeniku usred stresova od pirotehnike potrebno je 14 do 19 kg stočne hrane više od proseka koliko je potrebno
za tovljenje jednog tovljenika. Pitanje je sad, zašto pojedinci vide korist upotrebe pirotehnike na očiglednu štetu? Nije nikakva tajna da nam nedostaju vrapci, da nema vrabaca. Razlog je pirotehnika. To nisam ja izmislio, to su naučnici dokazali. Jednostavno, ptice usred pirotehnike, upotrebe pirotehnike, petardi, nalaze se u stresnoj situaciji, onda usred stresa lakše obolevaju od pojedinih bolesti i uginu, a mi se čudimo zašto. Vrabaca nema u prirodi neprijatelja krpelju, nema prirodnog neprijatelja smrdi bubi. I da vas nešto pitam, za kraj, da ne verglam više ovdje na mikrofon. Da li ste ostavili hrane pticama u ovim zimskim danima, da lakše prebrode zimu, da nas štite na proleće od kakvih štetočina, buba, bobetina i raznoraznih insekata? Oni se njima hrane, zato moramo ptice da sačuvamo. Pomozimo pticama, zaštitimo ptice, nahranimo ptice, jer one rade za nas. Ako vam se svidio ovaj video sadržaj, zapratite kanal, opalite like, ništa vas ne košta, a ja ću znati po broju lajkova i po broju pratioca da li da u buduće snimam još ovakvih i sličnih video priloga. Mogu ja ovo jako dobro da snimim, samo nemam motivacije, nemam razloga. Imam opreme da recimo ovakvu jednu situaciju mogu da snimam sa 10 pozicija i da izmontiram jedan malo kvalitetniji video nego što je ovaj. Ovaj je sniman onako na brzinu jer sam vidio dešavanje da su ptice baš dobro gladne, a da ih čeka još jedno ludilo, božićno pucanje pirotehnika, a uskoro i takozvana srpska nova godina koja ne pada na 14. već prava srpska nova godina je početkom aprila. Ako ima nekoga da me je uspeo saslušati čitavih 7 minuta koliko verglam na mikrofon, pozdravljam ga i zahvaljujem.